Aj ti moraš sebe malo da kontroliš u tim nekim trenucima, brate, kad se iznerviraš i kad poludiš. Ono večer si me oduzala. Oduzala. Da sebe ne povrediš, ženo Božije. Šta ti treba u životu da ne neseš sebi neku bol i muku, sutra će neko možda boliti kurac za to, razumeš? Veruj mi. Da sebe osakatiš i obogalješ za ceo život. Zajebi to. Za obzira da li su tvoji kući ljuti ili nisu, ono, zamisli kako je tek njima kad te gledaju. Pakao. Pakao. Pa i tebi bude sutradan gadno kada se setiš. Dođe ti sam u sebe da išamaraš, ono, u mnogim situacijama. Sama sam tražila, sama dobila. Sama pala, sama se ubila. Ali zato istraju tome. Jebe ti se za sve. Iskreno ti kažem, zabole te. Meni gdje treba biti sad najljepše, meni je loše. Loše. Ali moje neko mišljenje je da ti ni u jednom trenutku nećeš moći da budeš ovdje ono sa njim što ćeš biti napolju. Jer ti ljudi neće dozvoliti da jedan ti je ovdje. Oni će uvek gledati da te... Ali kako ne razumiješ barem? Jer ja vidim nekako i, na primjer, Dejan koliko god je o meni, negdje ovako on okej, okay, nemam više protiv njega. Ali oko njega su osice koje namjerno gledaju da ga, znaš, pujdaju da ovo, da ono. Vidim ja to, pa nisam ja budala. Da, ali mene on kao on ne zanima ni njegovo mišljenje, ni mišljenje ali ovdje. Ali uvek će gledati da te bocka. A nema tu veze, mene ne bocka, ne može mene kao mene. Ali tvoj odnos. Filipa iznervira neki moj odgovor, razumeš? Mm. A ja moram dati odgovor, ja nisam neko ko zna da ćuti. Pa moraš. Ja sam uvijek bila poznata po tome da se borim sa 50 ljudi. Da. I da ih sve, ako poželim, ugasim, ja i svi 50 ugasim. Da. Pa znam. Mnogo jače si ti gasila. Nego on je taj koji, da li što moj realiti ili šta već pravi. I ono se istripuje mnogo, on se toliko nekad istripuje da to nije normalno. I ono večer isto sedi ovako, ti tamo upuši oni, ja u šoku. U šoku. Meni se oduzale noge. Ja vidim da nastrnuli njih 50 koji ti nisu prišli u životu, pa kao čisto da bih snimila kamera, ne mogu da verujem, ono. Ne znam, sve mi se gadi, fuj. Ti ljudi, to ponašanje, to lažno, neko moralisanje, fuj. Gadi mi se. Još nijednom nismo vježbali pjesmu i ja trebam da izađem na nastup, šta? Da se svađam u backstage-u, da se svađam na nastup kao prošli put. Neću ostupati čoveč uopšte. E pa da mi napomit. Niti mi je do šminkanja, niti mi je do oblačenja. Intervju nismo mogli snimiti. Juče ja išla da ga snimim sama, posvađala se isto. Danas ponovo reporterka došla po nas da snimimo zajedno. Došla zajedno na intervju, on se izlupe to tako kao ja pozivam da ljudi ne glasaju za nas. Ja kažem ja pozivam da glasaju. O, kako se osjećaš? Kao nikako. Rekao ja se super osjećam. Znaš, ono, tako neke kao da sve vrijeme želi da dokaže drugima kako je on, znaš, hladan, kako je on ono kao. Ali nije, vidi se da nije. Vi kad se sami ste top. Ma gdje kad smo sami se isto posađali? Mi smo se sad posađali u hotelu. Jer je on napravio tu teoriju koju je napravio u glavi. Da ja neću imati, da ja ne želim da imam seks sa njim zato što ja imam emocije dalje prema drugoj strani. A nije mu u glavi da zaštiti mene kao ženu od te neke intime koja se meni prvenstveno nije nikad sviđala u realitiju. Da. Da, ispalo bi kad bi neko slušao da on hoće sebi to da dokaže, a za tebe ono kao... A za mene koga briga. Da. I njemu kažem, ti meni sad pokazuješ s ovim da je tebi samo stalo do seksa. Da. Pa nije to tako, vidiš šta ti pričaš. Pa tako je. Tako ispada. Tako ispada.
kako ja da budem sa djevojkom kojoj sam zaljubljen 2,5 mjeseca da nemam seksualne odnose s njom? A ja nisam ovdje ušla prvo kao slobodna. Da, da, da. Da. Drugo, nisam kao te neke djevojke koje si ti imao i šta si već radio s njima. Polako, daj mi vremena da se opustim. Poradi na tome da se opustim. Tako je. Mora da bude malo racionalno prema tebi. To će se samo od sebe desiti, kao što se samo od sebe desio poljubac. Zašto se mora biti au? Sve odmah i sad, ne mora. Ne mora sve po svaku cenu da se radi, brate. Dobro, onda on možda misli svoje glave da to negde normalno, da on očekuje od tebe sad. Pa jeste to normalno. Pa jeste, da, ali on misli da je to tebi lako, da je to tebi... Pa nije mi lako. Nije ti lako kad ti negde imaš i pravo na to da kažeš izvini, ja ne želim da budem uopšte u seksualnom odnosu dok sam ovdje. A on će to smatrati odmah kao nešto da to, da. Ono, znaš. Kao što bi vjerovatno ja smatrala da je on u mojoj situaciji. Tako je. A da sam ja neko koji je uletio tu sa strane i kao, a vidiš, nećeš da imaš seksa, razumiješ. Možda ti imaš emociju. Da, e, to je samo stvar razumevanja. I strpljenja. Stvar povjerenja. I povjerenja. Koliko si siguran u nekog. Tako je. Ne znam što će biti, vreme tek predstoji, 8 mjeseci još ima, majko moja, ja kažem ono... Nek ti je Bog u pomoći, kunam ti sad. Koliko sati, 5. Ajde ovim jeftinoćama, ono što su ušli iz spoljnog sveta, što se zna i čime se bave i šta rade, pa i kod nešto izađe o njima ovde, njih boli uvo. Njima to i dobro dođe jer oni imaju temu. Da ih neko podigne, prozove, kaže nešto njima, one su zbog toga i ovdje. Na šire noge. Pričaju o tome javno. Pričaju o tome javno. Koja im je cena. Tako se i odevaju i to ti je to. Neko ko je normalan ovdje, izgubi je živce, prolije i krv i suze i ti se žena prepolovila. Znači, kad si ušla ovdje, jebote i kakva si bila i sve ostalo. Samo istraju u svojoj snazi i svojoj muci, gledaj da nekako to pregrmiš, da onako hoće da te razume, da ima povjerenje u noće. Malo čovjek gleda da me ostavi, da napravi nervni slom, da ja ti mogu napraviti nervni, evo ja ću ti. A možeš, evo ako ti ja kažem da možeš. Ali to je malo sebično. To je jako ružno s tvoje strane. Možeš mi napraviti, ja ti ne kažem da mi ne možeš napraviti. E drugo, da ja sad tebe ispipavam i da te kako se zove, kako da kažem to, da te tjeram na to da ti meni napraviš nervni slom, pa da ti govorim, e ne možeš, ajde da vidim. Kao ti njega testiraš. Da ga testiram na to. Nikad mu to ni u jednom momentu nisam rekla, nego mu kažem, da možeš. Da, ti me možeš izbaciti iz takta, možeš me izbaciti iz realitija i možeš mi napraviti bilo što. Zato što sam se zaljubila u tebe, zavoljila sam te, ušla u odnos sa tobom, uradila to što sam uradila nakon 5 godina, javno na kamerama. Da. I sad si ti taj u koga sam se ja zaljubila, s kojim sam bila nasmijana, došao da mi pričaš kako ti mene možeš izbaciti iz takta i dovesti do nervnog sloma. Da, da, da. Pa kako je to ljubav onda? To je obsesija. Da. To je obsesija, to je bolest. To isto kad bi ja njemu došla i rekla, slušaj, ja tebi sad mogu napraviti diskvalifikaciju, mogu te sad dovesti do nervnog sloma. Kako to da kažem čovjeku? Da, ovo fazonu, sad ćeš ti da vidiš. Da, za kojeg znam da ga stvarno mogu dovesti do nervnog sloma. Zašto bi to radila? Ne, nego bi rekla, daj ljubavi, smiri se, iskulirajmo protiv svih ovih ljudi ovdje. Idemo zajedno da ih gazimo, zgazit ćemo. Jel gaze oni nas? Sad ćemo mi njih da gazimo duplo više, pa nek oni budu pred nervnim slomom, nek oni pucaju, nek oni idu na kapije, nek oni idu, razvaljuju daske i sve ostalo. Hajde! Pa kao što si ti bila u početku samom kad si ušla ovdje. Da. Ti si im bila, ti i Dan ste bili negde... Kako da kažem, ja se sjećam kad se oni rekli kao ono sad, kad se ono oporavi, kad ozdravi, kad sam bila ono bolesna. Vidjet ćete vi kad se vrati. Šta se sad dešava? Šta se sad dešava? Sad ti i ja trebamo da dozvolimo da nas gaze ljudi zato što smo uradili to što smo uradili. Da pišu je po vama, da. A nećemo. Gori od gore. Ono, a znaš što je najgore? Što ja s njim ne mogu pričati ovako kao s tobom. Tu nema debate. Tu postoji samo monolog.
gdje ga on drži. Dva sata. I kad ja krenem da odgovorim nakon ta dva sata, on ima na to još da me poklopi. Na tvoj odgovor ima i on odgovor. I još pod pitanja i tako. Znaš, i onda ja kad vidim tako mi se posvađamo, on meni kaže sve svašta, ja prećutim ili mu odgovorim, nije ni važno da vidim osmijeh, znaš, neka, znaš, meni neko da se smije, meni da, neko da, a ja to neću sebi da dozvolim. Ružno mnogo. Želiš da me ostaviš, ne želiš da budeš sa mnom, evo ostavim. Evo, moja ljubav prema tebi neće prestati sigurno preko noći, niti će se ugasiti. Eto, ostavim, ali ja ću se moći izboriti sa svim ovim ljudima. A svaki put kad me ti poniziš, ja ću imati nervni slom. I je li to rješenje? Evo, ako je to rješenje, ja njom kažem, evo, ako je to rješenje, oda odmah iz realitija. Pa ti ostani ovdje i radi šta hoćeš, idi od kreveta do kreveta, širi polne organe i ne znam ništa. Evo, ja ne želim da ti ni odeš, ni ništa. Da želim da odeš ili da želim nekog da udariš ili bilo šta, mnogo drugačije bi se ja ponašao. Ko da ti to ne umeš da uradiš? To je najlakše. To je najlakše, izbaciti nekog iz takta i dovesti ga do nervnog sloma. Ma da, nije to cilj, nije to... A naravno da nije cilj. Čemu poenta, ono. Ja kažem, daj da zaradimo. Ajde da zaradimo. Sutra kad izađemo, možemo nešto da... Jer ja sam neko ko kreće od nule. Za njega ne znam. Da. Ima i porodicu i razumeš i kuću. Ti baš od nule ideš i ne da što te čeka napolje. Ne znam što me čeka. Ja kažem, ja imam cilj. Ja hoću odavde da izađem, da ne izgubim ni jedan jedini honorar, ako ne moram da ga izgubim. Hoću da izađem sa tim novcem, da ga uložim u nešto pametno, ono što mi je potrebno i da danas sutra opet budem ovdje za tu televiziju. Tako kaže, je. Ti želiš opet u reality. Ne da želim opet u reality, ali ako ja dobijem dobru ponudu, naravno da ću se odužim normalno. Tako što ću ući. Normalno. Pa jer sam spremna. Boli to. Isto tako planiram da se ostvarim na nekom poslovnom planu, isto vezano za televiziju. Ako mi bude suđeno, naravno. I ne želim da izgubim sebe. Ne želim da izgubim kosu. Ne želim da izgubim... Da se zdravlje, šta? Ono da... Zdravlje. Kakvi I njemu da? Isto kažem, ajde da... Evo, šta si uradio prošle sezone? Koliko si imao seksualni odnosa? Koliko veza? Koliko, ne znaš, ti pogubio se više, to nikom nije ni bilo bitno. I sam onda posle ušao... Nije više bilo bitno u kojem ćeš se krevet. I sam je posle ušao u minus. Ušao si u minus, izašao si sa nulom. Sa nulom si izašao iz realitija. Gdje si dao na neki način sve i svašta. A ti to nije ti kriva tu ni produkcija, niko sam si birao. Sam si birao da ideš od kreveta do kreveta, da se vežeš za osobe koje će ti lupati kamen od zube, bacati garderobu i ne znam ništa. Sam si izabrao to. Sam. Sam si birao da se napiješ pa razbiješ prozore i proleti tari kamen kre glave. I da se biješ i svašta nešto. Evo ti, dva posljednja izlaska sa mnom na žurku. Ništa, napio se, ništa. Top. Smijali se, pojeli pastu, otišli da spavamo. Eto. Nijan incident. Ja kažem, ajde da izađeš i ti odavde s parama, da ako možeš da pomogneš nekom napolju kome treba, da uložimo u nešto, ne znam, eventualno stan. Hvala razumiješ? Gdje ćemo da živimo. Tako je. Da boravimo ovdje, jer ja planiram da ostanem ovdje. Da pa treba živjeti po serijaliti, a jebote sunce. Ma kako, ma ne razmišlja se to o tome. Ovdje je samo, znaš, ono... Odi mi, dođi mi. Oni misle da se sve svelo na seks i na tome, na to s kim će se probuditi ujutru u krevetu. Meni se nije svelo. Meni je ovdje život. Ja ovdje živim život kakav živim napolju. Ja napolju ne idem iz kreveta u krevet. Ja napolju se ne budim u 6 na večer. Ja napolju... ajde sad ću reći, nisam izašla, ali dobro, eto, nisam izašla 3 godine posljednje. Ali ja kad izađem, ja izađem. Ja se vratim kući vesela. Ne tako vratim je. Se sa slomljenom vilicom, zubima, nosem i ne znam ni ja čime. Vratim se vesela, nasmijana, a da me niko nije takao. To je moj život. Sjednem u auto, odim u solarium. Eto salon kad se otvori, išla da radim. Tedija uzmem, prošetam ga. Odem na kafu, odem na kolač, odem. Razumiješ, živim... Pa imaš neki red u životu. Da. Normalan život, živim. Kupam se, istuširam se, gledam film, gledam seriju. Čačkam telefon. To je bio neki moj život. Što kažeš obička, ta zona komforta. A ja tako sad kad odavde izađem, želim da imam redoslijed. Buđenje, doručak, ručak, večera, odlazak na kafu eventualno. Pa gdje iđeš sa prijateljima. Petak, subota, izlasci, vraćanje, no u normalnom stanju, ne u nenormalnom. Razumeš?
parti, žurke, ovo ono, odlasci na more, na zimovanje. Na... Tako je. To je meni sve u glavi. Pa to je zapravo jedan normalan život. Normalan život. Ja ne tražim da spavam. Ja kod tebe u eto selo mogu doći na ručak. Tako je. Eventualno da se vratim iz nekog izlaska, pa ajmo svi prespa, ono, kolektivno da prespavamo, da napravimo neku žurku ili nešto. Tako je. Ali ja da dođem da provodim u tvom etno selu dva mjeseca, da se budim u apartmanu, da ne znam gdje su mi stvari, da čekam kad će mi kuvar. Da ti tamo pišu novinari sve i svašta, sad ono da li da mi kao... novinari čekaju iza grma, to ne mogu. Nek me novinari čekaju ispred zgrade. Tako je. Zašto me čekaju ispred etno sela? Ispred etno sela me mogu čekati poslije ručka. Tako je. Ja sam mu isto rekla, ja nisam neko, evo ti pričaš sa Saletom Luksom. Vaš je život da otvorite frižider, vidite u frižideru tri flaše votke, jegera ili šta već i to vam je život. Ne, meni je život kad otvorim frižider i vidim da je pun hrane, da li potrebne, bespotrebne, ali to je meni. Ako mi sad Bane Đokić upadne u stan da ja kažem, Bane, šta želiš da popiješ? Šveps, Fantu, Coca-Cola, a ne Bane, imam votku u frižideru i pomoranđu. Šta da te ponudim? Nisam takva osoba. Tako je. Za mene je život kad uđeš u stan da miriše na omekšivač, da miriše na toplinu, da moj tedi kad ga uzmeš miriše na kuću da miriše, a ne da mi miriše na mokrog kjera. Da. Pa ja sam iskreno i čuo da si ti uvek ugostila svakog i... Uvijek. I večerom počastila i pićem i... Svim. Kod tebe je bilo sve u fullu kad na nivou. Kad izađemo napolje tako sa društvom, je. Nisam čekala ko će se od mog društva da uhvati za džep, nego ja budem ta. Zvolite, gospode, sam vas ja zvala. Niko se neće uhvati za novčanik, ja plaćam. Uvijek sam džek bila, ne sad ružno što pričam o sebi, ali uvijek sam džek bila u tim stvarima. I zato su me ljudi gotivili, oni koji me znaju, oni koji me ne znaju, uvijek su za mene... Što su za mene uvijek smatrali da sam arogantna, odvratna? Pa da. I da si ljubomorna, i da si ovakva, i da si onakva. Zato što imam svoj stav, što da, ne dozvoljavam ni od koga da uzmem ništa u ovoj kući. Nećeš mi dati ništa. Ne tam da mi daš. I kad nemam, neću ti tražiti. Imam ljude od koji smatram da kad bi sutra uzela da mi neće prebaciti. I reći ja sam ti dao. Pora se prebacuje za sve. Za sve. Evo, ja jesam sinoć dokazala da se pizza može podijeliti bez problema. Najnormalnije. A jel to boli neke ljude? Naravno da ih boli. Pa ih boli ih. Što sam, kad sam rekla je. Sjedi, oni sjednu. Da. Sjedi da se podijeli pizza. Znači ako ima dovoljno za sve ostalo i viška, ja za Filipa uzela dvije pice. Zato što on može da pojede, ja jedem onu piletinu, razumiješ? I za Mićom otišla njemu odnijela picu njegovu. I svi dobili pice i svi bili srećni, tišina u kući kao nikada. Tako je. A mogla sam da uzmem, slušajte, pileti na meni, Filipu ova i da gurnem one pice i da kažem, ajmo koljite se sad. Šta je to? Koljite se, 20 ljudi ostane bez jela. Jest, jest. I još si mislila na nas da sutradan, oni koji su ostali bez hrane. Još si mislila i na to, pazi. I to sam odmah rekla, jer mi ne znam koja... Odmah si nam rekla to. Imate ovaj... Odmah si rekla. Bože. Imaš ljude koji gledaju... Samo svoje dupe. Svoje dupe i sa različitih aspekta. Nemoj već da me grizeš ti mali. I ne vidiš od ovi šiški ništa. Zamisli u mašnicu neku. Vezala mu ja bilo jednom rep ovako. Palmicu.